U Centru za porodični smeštaj i usvojenje u Ćupriji održana je tribina pod nazivom Da dečija nedelja traje cele godine, koja je okupila udruženja koje se bave zaštitom prava dece, kako onih u biološkim porodicama, tako i dece u hraniteljskim porodicama. Hraniteljstvo je kao institut aktivan u našem društvu, ali moje lično mišljenje je da nije dovoljno promovisan. Negde jeste, negde nije, ali ako vam kažem podatak koji sam skoro pročitala, da 5000 dece imamo u hraniteljskim porodicama, od toga je negde 1000 sa posebnim potrebama. Onda ne možemo se baviti decom samo u jednoj nedelji, već decom moramo se bavimo cele godine i decom moramo se bavimo bukvalno svaki dan. Moramo više da radimo na samosvesti i moramo više da se bavimo uopšte pravima naših građana, posebno kada pričamo o deci. Mi smo upravo udruženje koje celu godinu od januara do januara brine o deci, pomaže kako porodice, tako i samu decu, organizujemo raznorazne aktivnosti od nedelje tolerancije, ekoloških aktivnosti, zelenog izazova do raznih rekreativno-klimatskih oporavka, izleta za decu svih kategorija, tako da imamo umrežavanje dece i sa porodičnog smeštaja i dece smetnjama u razvoju i dece urednog razvoja u jednu, da kažemo, celinu gde oni svi zapravo ostvaruju uživo sva svoja prava, raduju se, odrastaju i stasavaju, mi se nadamo, u kvalitetne pojedince. Tribini je prisustvovala i zamenica zaštitnika građana Jelena Stojanović. Pošto zaštitnik građana ima jedna od nadležnosti, jeste i kontrola zakonitosti i pravilnosti rada organa državne uprave i nosioca javnih ovlašćenja, između ostalog i centara za socijalni rad i centara za porodični smeštaj i usvojenje, kao i ministarstva nadležnog, jeste upravo da ukažemo na neke slučajeve koje su se našli pred zaštitnikom građana, gde smo mi utvrdili nepravilnosti, šta smo preduzeli tim povodom i do čega je to dovelo, do kakvih promena, a takođe da saslušamo i radnike iz oblasti socijalne zaštite i da vidimo koji su to problemi sa kojima se oni susreću, kako bismo videli šta je ono što mi kao nacionalna institucija za zaštitu ljudskih prava možemo da učinimo da unapredimo položaj uopšte u domenu socijalne zaštite sa posebnim fokusom na prava deteta. Da bi normalno rasla, deci treba empatija i ljubav, kako porodice, tako i vršnjaka. Iste potrebe i prava imaju i deca u biološkim i deca u hraniteljskim porodicama. Zato država, kako je rekla zamenica zaštitnika građana, mora da osnažuje biološke porodice kako bi se deca koje su u hraniteljskim vratila što pre u svoje primarne porodice.